Pa jako specifična situacija, imali smo istu situaciju maltene prošle godine kad je Marko otišao i baš nam se je pogodila utakmica sa Kavelom kao i ovog puta, ali Bože moj, neke stvari u životu ne možemo da biramo, moramo da se suočimo s problemima ovakvi kakvi su, tako da ja se nadam da ćemo dosta dobro i dosta spremni da uđemo u utakmicu protiv Kavela. Ekipa Kavela je jako dobra, individualno mislim da su jači u odnosu na prošlu godinu. Uradili smo analizu, videli neke njihove slabosti i pokušat ćemo sutra to da iskoristimo na utakmici. Uglavnom su svi spremni, imamo par igrača koji imaju neke sitne povrede, ali nadamo se da će to sve biti u redu do sutra. Utakmica protiv Kavela će biti malo specifičnija, zato što oni igraju dosta tvrd futbal i prošle godine su pokazali isti način igre, igraju jako odgovorno u defanzivi 5-4-1. I samo strpljivom igrom možemo da dođemo do bodova. Naravno, mi od našeg stila nećemo odustajati, ali opet kažem, utakmica je sutra jako značajna i fudbal se igra za bodove. Naravno, težimo ka tome da na svakoj utakmici napravimo više šansi od protivnika i da pobedimo svaku utakmicu. Ali opet kažem, moramo biti obazrivi i nalazimo se u takvoj situaciji gdje su nam bodovi preko potrebni.